Dobroveče i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci emisije Suočavanje. Novosadska televizija, sreda 21 čas, premijerno izdanje emisije Suočavanje sa starim i dobrim prijateljima vas, najpre naših gledalaca. Sa moje leve strane, istoričar, politički analitičar Milovan Balaban. Gospodine Balaban, hvala vam što ste pronašli vreme za uvažene gledalce po ovom vrelom junskom danu. Hvala vam na pozivu i uvek se odazove. Sa moje desne strane takođe naš stari dobri prijatelj, policijski ekspert, ekspert za bezbednostna pitanja, advokat, kako vam je volja, analitičar Marko Nicović. Marko, hvala vam što ste pronašli vreme za uvažene gledalce. Poštovani gledalci, nećemo izneveriti staru dobru praksu direktnih telefonskih uključenja oko 21:55. Pozvaćemo vas da se uključite i razgovarate direktno sa Markom Nicovićem i Milovanom Balabanom. Do tada omogućit ćemo im da razviju dijalog u studiju. Tema je mnogo pre nego što se posvetimo temi koja nas najviše tišti i muči u minulih nekoliko meseci, godina, pa možda i decenija, to je naravno Kosovo i Metohija. Razmotrit ćemo još neka šira, važna pitanja koja se naravno tiču i naših unutrašnjih pitanja. Najpre, gospodine Nicoviću, da iskoristimo vaše znanje i iskustvo iz bezbednosne oblasti, a možda se tiče i naših pitanja. Videli smo u minulih 15-20 mesec dana neka zanimljiva, pod navodnim znacima, otvaranja političkih slučajeva i sve to miriše na neke zakulisne kuhinje, za ono zašto ste vi ekspert. Mislim, odnosno smeram na najpre slučaj Štrahe, verovatno se mnogi političari snimaju, verovatno mnogi političari svašta kažu i svašta govore što nije uobičajeno, ali je baš taj snimak u nemačkoj štampi, u nemačkim medijima ugledao svetlost dana i to je koštalo ne samo Štrahija političke karijere, već se i austrijska vlada uzdrmala, pala i sve ono što gledaoci znaju. Nakon toga, ovo je takođe zanimljivo jer se vi bavite i tim pitanjima, takođe u nemačkoj štampi Edi Rama povezan je, po njihovim rečima, sa mafijom koja je kupovala glasove, sve je to povezano, po rečima nemačke štampe, sa trgovinom narkoticima i tako dalje i tako dalje. Otkud sada te afere na tako eksplozivan i buran način predstavljene u medijima, šta se poručuje tim ili nekim drugim političarima, šta je uopšte u pozadini toga? Stvari u pozadini obračun između, recimo, između Amerike i Evrope, u suštini. Jer Nemačka, kao najjača ekonomija, je problem Americi. Amerika samo strahuje od momenta kad se Nemačka poveže sa Rusijom. Energetski, to smo pričali mi u demici oko tebe. To je sad, sad u stvari, znamo se politiku ovog Sebastiana Kurca, znamo politiku isto tako, recimo, Italijana sad. Evo, Frankovic Macron kaže da nas treba sarađivati s Rusijom. Znači, Americi je vrlo važno da ne da spajanje Evropi i Rusije. I Evropi i Rusije. I sad šta radi oni? Oni naprave, recimo, ovo sad sa Štrahijom, to je pre dve godine bio. Sad pusti Štrahije taj koji zagovarao kao vicekancelar spajanje interesa između Austrije i Rusije. I onda su normalno Amerikanci to pustili sad kad treba. Onda, pošto generalno Austrija pripada nemačkom, ajde da kažemo, milijevu nekom, uopšte generalno i kulturnom i populacijalnom i jednog ekonomskom. E sad, pošto je Nemačka se osvetila, zato što nemačke BND onda pustio Edi Ramu kao američkog igrača. Pa je sad u stvari isflekala emir Edi Ramu trajno. U stvari pokazala da Edi Rama, koji je u stvari glavni čovjek za narkotike u istog Evrope, znači sve luke, Drač, Valona u Albaniji su glavne luke za uvoz kokaina iz Južne Amerike, zajedno sa Barskom lukom Crne Gore. Sad normalno da su u stvari Nemci bi se osvetili cilj Amerikanci, pustili to, sad su njihovog važnog igrača torpedovali. On teško može da se oporavi, ako recimo najtiražniji dnevni list u Nemačkoj Bild to objavio, to znači da stoji nemački establishment iza toga. Iako je to recimo, jer recimo nemački BND, obaveštajna služba Nemačke, najjača van Nemačke u Albaniji. Znači od evropskih zvanja najjača u Albaniji, jer tu se recimo, tu se sarađuju Italijani i Nemci. I u stvari sad je, znači za to je
čitav taj sistem u Evropi stvari pokuša da se, ne, da se Evropa konsoliduje bezbednostno, vojno I ekonomski. Jer u stvari ako napravi se taj neki spoj sa, sa ruskim resursima, energetskim, prirodnim I nemačkom tehnologijom, Amerika je bivša imperija. Onda su stvari na San de Gaulle, Evropa, Portugala do Urala. Plus, recimo, ono što je sad, evo vidite, već najave. Znači, Trump kaže, sad se će s Putinom u Japanu. I on se oslobodio tog balasta oko ruski istrage. E sad, normalna stvar, sad Trump isto tako problem, jer on će sigurno pobediti sledećim izborima. To je 100%. Ja se jad pio skoro u Americi, pre meseci po dana. Znači, on kad pobedi u Americi, on će nakonsolidovat svoj, da kažemo, svoj taj tim za spoljnu politiku. Ovo stalno smo podmetali, znači, demokrate, a iza demokrata stoji vojno-industrijski kompleks, znači, Boeing, Lockheed Martin, Northrop Grumman, sve te fabrike koje proizvode oružje. E sad I njima Trump, neki način izbjegajući, on u stvari nije ratao, bukvalno, nije da rat nije otvorio. On čak iz Sirije se povukao, e sad ne odgovara to vojno-industrijskog kompleksu. I oni se pokušaju na kinađu da ne daju da Trumpa, Trumpu je poslovno čovjeku interesu da napravi, ajde kažemo, neke ekonomske dilove s Rusijom, sa Kinom, da uradi. Ali sam podmećan je mnogo u stvari, pokušaju sad ta stara ekipa duboka država, da u Evropi pravi problem, zato oni ne daju da se konsoliduje da je stanje u Evropi. I sad, ako što vidite sami, recimo, primjer radi, sad je Amerika izgubila glavnog džokera, Veliku Britaniju. Ona je sam u stvari lav bez zuba. Tako mi sad kažu, ono njihovo grbu imaš ono lava. Sad je to znači država koja je bivša imperija. E sad je norma sa, sa izostankom Velike Britanije. Sad Nemačkoj su otvorena vrata Evrope, da osvoji Evropu, već osvojila ekon I sad osvaja I politički u onom smislu što već može sama zato stvari stavlja neki način pod svoju kontrolu I Francuze. Francuzi ne mogu bez Nemačke da opstanu uopšte. Nemačka je, Francuska je dužna već 4000 milijardi, imaju javni dug. Bez Nemačke pomoći. To je, to, mislim, banke ove, njihove, ne, ne, Francuska ne može da opstane. Zato stvari pokušaju po svaku cenu da Nemačku stvari da potope na bilo koji način. Ali to je sad već nemoguće, recimo, ako ste ovo anegdote, recimo, primjer, koliko su velike pridanje, boji Nemačke. Kad je Churchill otišao na spavanje 47. primjera, kad bio još predsjednik vlada posle rata. Pitali ga, pošto nije spavao dva dana, kaže, kada vas probudimo? On kaže, samo bi su ujedinili Nemačka. Znači, to je isto kao što rekao Margaret Thatcher, su ujedinili Nemačka 89. Rekao, kaže, ujedinili se Nemačka, kaže, čuvajmo barut suvim. Znači, Velika Britanija je znala, kad Nemačka kad se razvije, onda je teško zaustaviti. To je tada, u stvari, na neki način, jedna vrsta, u stvari, žestoke tuče ispod stola, između, u stvari, Evrope I Amerike. I sam, znači, pol Evrope već prihvata Kinu kao, znači, put cvijele. Ali to sad, to nije tako, sad recimo napraviš, sad recimo otvoriš još Kini kao ekonomskom džinu vrata. Vojno, Rus neće ugroziti u Evropi. Rus je već superior. Rus je već odmakao, ono smo I pričali kod tebi još pre prezvod, Rus odmakne u onom smislu svog tog tehnološkog napretku na oružanju. Sad on siguran da se bavi na miru, spoljno politikom I unutrašnjom politikom. Sad više ne možeš ga ugroziš. To je u stvari ta stvar glavna, jer u stvari oni sa Bankanica Wall Streeta, on će sve da uradi da potroši bilo koga na ovoj planeti. Ali ako on nije ugrožen, sad pošto je prvi put on lično ugrožen, jer ko što je, ja znam recimo razgovor koji je bio između Trumpa I njegovih vojnih tih generala, tih vrha vojske, on je pitao, pošto ima Amerika ima nekih, ne znam, 30 tih nosača aviona, kaže, možemo mi da se, može li Rus da nam uradi nešto tim nosačima, on kaže, nemam odbrane, kaže, pa šta će te konzere koje putaju okeanima kad ne može, ništa ne veje efekta. I to je taj sad problem za konkretno za Ameriku. On stvari sad gleda, ta duboka država pokušava da kroz stvaranje tog Rusva u Evropi I Rus kod nas ravenica odgovara neka neurologična zona kao što je Kosovo. Jer sami,
to je sve na ivici konflikta i u Bosni, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i Kosovo, u Srbiji, sve to na ivici konflikta. Znači, ko što vidiš sam, recimo, primjer da je sad skoro prekiče. Znači, Orban kaže, mape Hrvatske, ove, Mađarske su i sever-zapada, Hrvatske pripada Mađarskoj. Pre 5 meseci, Italijan je rekao, onaj, Dalmacija nikad nije bila Istra, Hrvatska, to znači, ta ovaj deo, ona uvek će biti, znači, po zahtevima Zapada neuralgičan, posebno Amerike. I ko može odneti primat u toj, pod navodnim znacima, tuči između Evrope i Sjedinjenih Američkih Država po vašoj proceni? Ja mislim sad od prilike, mislim, da se može nacrtati, znači, deal između Trumpa i Putina, u podeli zona, interesnih zona. Ok, ti možda mu uništiš, ja isto mogu nebo da uništio. Onda se mi je dogovorio, pošto je Trump businessman, da se mi je dogovorio šta da napravimo mi od ovog sveta. I sad kaže, ok, može kaže, ok, evo ovako, tebi Ukrajina, Krim, Sirija, pola Venezuele, mene, a Amerika kaže, mene daj Balkan za okružen, tako samo su Bosna i Srbija van NATO pakta. I Rusi već će to prihvatiti, Rusi će spati to. Sviše mala teritorija, svim što onda više nema u onom smislu konflikta, ako što je dosta bio. Onda se Evropa smiruje, smiruje se sve te aspiracije tih proizvodjača, da kažemo, tih kriznih žarišta, koje jedini cilj da prodaju oružje. Tako oni već stvaraju više se novo u Sudanu, u Libiji, znači stvaraju nova tržište i nova krize, više ne možeš da proizvedeš u Evropi, to je meni ko što je dosta mogu proizvedeš. To je pozitivno ako u Evropi ne bude novih žarišta. Dobro, nastavit ćemo naravno ovim zanimljivim temama. Gospodine Balaban, čuli ste i moje pitanje i niz zanimljivih komentara. Gospodine Nicovića, izvolite. Pa apropo da počnem prosto od ovoga što je gospodin Nicović rekao, još je Niče rekao da je budućnost Evrope u germanskom daru za poslovnost i velikom bogatstvu i resursa i duha Rusije. Znači, to je stara jedna boljka geopolitička koju je negde praktično to je 300-godišnja politika Britanije, negde prosto osmatranje evropskog prostora i negde bilo ko, ako se ujedini, taj negde mora biti razbijen. To je bilo, kad je Napoleon bio, praktično je udružena sa Rusijom bila Britanija, pa je slomljen Napoleon i to je bilo u 20. veku sa Nemačkom. Ovo tu ta priča praktično i Čerčilova i Tačerke, probudite me, što je Čerčil rekao, zaista probudite me ako se Nemačka ujedini. Ne, jer time on u stvari govori šta je negde opasnost, negde konstantna jedna opasnost i šta može biti potencijalna opasnost. Ovo tu da zaista negde politika Amerike koja od 45. praktično od stupanja na evropsko tlo, od formiranja NATO-a 49. Jer oni kad su se posle overlorda dana D 44. iskrcali, oni se nisu više vraćali. Dakle, oni su morali da konstruišu jednu politiku, da napravi jedan konstrukt, a on se oslanjao na britanski konstrukt koji je važio već 200-300 godina pre toga. I otuda ta priča negde da bilo ko ko jača, uvek je meta Amerike. To je Nemačka u 20. veku i u 21. veku, ako je u 20. veku zapretila kao vojni džin, ovde je zapretila posle kao ekonomski džin. To je s jedne strane. S druge strane, što se tiče afere Kristijana Štrahea, koju ste spomenuli, zna se već u njoj sve, ono snimak je napravljen pre 2 godine i tako dalje, ali on je upravo i gurnut na neki način pred izbore za Evropski parlament, gde se negde pokušalo, po mom mišljenju, onemogućiti, dakle, jedno opšti trend jačanja nacionalnih snaga, suverenističkih snaga, koje opet onda negde prave, da, upravo to, hoće s Rusijom prave problem Britaniji i Americi. I to je upravo baš i odrađeno kada je potpredsjednik italijanske vlade u Milanu, na taj dan kada je održao sastanak svih suverenističkih evropskih partija i otuda, zbog njihovog porasta je pokušano, dakle, da se negde to suzbije. Izbori za Evropski parlament su pokazali da je taj rast zaista veliki, ali još uvek nije dovoljno da bi oni preuzeli vlast. Dakle, oni su negde sada došli u jednu poziciju da stari politički establishment u Evropi još uvek ima vlast, ali zaista mora sada da je nateže i pitanje je samo trenutka kada će negde ta vlast negde im izmaći.
Ono što je još bitno, prosto da spomenem evropske izbore, trend je prvi put, pošto ti izbori, od kad su prvi put održani, čini mi se 70 i neke godine, 79. Prvi put je trend da ima više birača, jedno 6-7%. Dakle, politizacija Evrope je prisutna. U Evropi je mnogo nezadovoljnih. Mnogo je, evo, spomenuto već da Francuska, mnogo dugo je Italija, da ne govorimo Grčka i tako dalje. Mnogo je nezadovoljnih i Evropa negde, u svakom slučaju, ako bi se okrenula Rusiji, ako bi bar malo tu američku čizmu pomerila, ona vidi negde korist u svemu tome. E sad, koliko će to ona moći da uradi, to je u svakom slučaju veliko pitanje. Jer ovde pravi problem, ovde je spomenuto i afera oko Edija Rame i Kosovo, i ovo je generalno ovde kod nas područje krize, praktično krizno područje. Ovde se i upravlja po svim pravilama upravljanja krizom i tu se čuva naravno uvek mogućnost za arbitražu. Otuda praktično konstantno je tu prisutan, dakle, jedan establishment, ali duboke države. To je jako bitno, ova situacija što se dešava u Americi zadnje 2-3 godine. Potpuno se slažem da će Trump 99% pobediti na izborima i potpuno slažem još jednu, još bitniju stvar. On će se tek u drugom mandatu konsolidovati. On će tek tada moći praktično, on je bio pod raznim aferama nameštenim, ruski uticaj i tako dalje. On se sada toga... Medijski topli zec. Apsolutno. On se toga praktično u prvom mandatu se oslobađa svega toga i on prvi put kad sastavi svoj kabinet posle ovog reizbora, koji ja verujem da će se desiti, on će prvi put moći onako bar malo slobodnije da vodi ovaj politiku. Otuda će neke stvari se u svetskoj politici koje se budu dešavali bit će konkretnije mnogo. Trump jeste rekao na svom govoru kada je postao predsjednik Sjedinjenih Država, on je rekao da Amerika će se vratiti svojim izbornim principima. Što to znači? On je tačno rekao, neće više voditi humanitarne intervencije, po znacima navoda, naravno, neće izazivati krize, ali će Amerika tako da se ponaša da sija celom ostalom svetu. Dakle, i kod Trumpa se vidi jak taj osjećaj izuzetosti, izabranosti Amerikanaca, ali se vidi jedna varijanta realističnosti, pragmatičnosti, dakle, da ne ide na neku vrstu zaoštravanja odnosa prosto sa svima, i to negde može dovesti, tu slažem isto sa gospodinom Nisovićem, ne znam u kom obliku, to je zaista sad i teško sve proceniti, ne bi ulazio u te analize, složene su, ali mislim da može dovesti do jednog stišavanja situacije, jer Trump je čovek, kakav god da je, kakav god ga ocenjivali, ipak je on čovek koji može da stabilizuje. Ovi, ajde tako da ih nazovemo, misionari koji su krstarili, širili američke vrednosti kroz intervencije, kroz, ne znam, posetimo se Arapskog proleća 2011. To je čitav kontinent, podkontinent dignut u vazduha i tako, figurativno da kažemo. Dakle, oni su stvarali krize. Trump je čovek koji negde hoće to da obustavi, smatrajući da Amerika i ekonomski ne može prosto to da izdrži. Izuzimajući Ameriku, time ću završiti, iz jedne vrste eksperimenta. Jedna vrsta eksperimenta da pomoću njene snage, njenog stanovništva, njenog ideala koje ima svaki Amerikanca, negde jedna grupa, veća ili manja, nije bitno, negde zaokruži kontrolu nad čitavim svetom. Tu negde Trump igra jako veliku ulogu. Gospodine Cuđe, naravno, vidim da želite da komentarišete, da priključite i moje pitanje. Da li, šta će za Srbiju konkretno značiti, ajde obojica kažete 99%, su šanse da Trump pobedi, različite su procene. Šta bi za Srbiju eventualno značila ona opcija B, da pobedi, na primer, Biden ili demokratske snage ili ovi misionari Jastrebovi, kao što ih često nazivaju? Šta bi za nas donela opcija A i opcija B i da li se možemo usaglasiti oko činjenice da ipak određeni Trumpovi saradnici, poput najpre Boltona, koji je bio protivnik nezavisnosti Kosova, pa i Palmera, koji je tu bio pre neki dan, ipak, po svemu sudeći, imaju makar sluha da saslušaju i određene srpske težnje, aspiracije, interese i tako dalje. Držimo moje mišljenje da od stvari je onog momenta kada Amerika je odlučila, što je sa Rusijom zajedno, okej, zona, u momenta onda ne može više proizvoditi konflikt.
a onda kad recimo, svi su recimo NATO, primjer radi, čitava teritorija ova, onda koji s njim ratuje. Onda nema između Albanaca, Srba, između, ne znam, Hrvata, Srba, Bošnjaka, su svi u jednom sistemu. Evo vidio si sam, znači Turska, Grčka bi milion puta ratovali do sada, da nisu zajedno u NATO-u. To je ta, u stvari, neka struktura koja ti ne da, da ti razvijaš konflikt. Sad, recimo, šta je sad, recimo, konkretno? Za drugu opciju, ako, recimo, demokrate pobede, njihov predsjednik, to je prepostavka. Znači, tog momenta, znači, taj vojno-industrijski kompleks je da eksplodira, što se tiče, znači, proizvodnje konflikata. I sa tog momenta nigde na svetu neće biti sigurno. Samo će zavisiti da će, recimo, te kompanije, recimo, financijski lobi, oligarki iz Amerike, izračunali da im je interes da, recimo, naprave konflikt bilo gde. Evo sad što dešava u Hong Kongu. To je američka igranka, to je ta duboka država. Znači, protesti, sad oni se, recimo, bune, kao što se bune ili protiv guvernera koje tražiš da bira guvernera, da se bira guverner Hong Konga posle 97. posle pripajanja od Velike Britanije, da se bira demokratski glasanjem, a ne da određuje Peking guverner Hong Konga. Onda je dobro pitanje postavio tadašnji ministar u vladi Kine. Neko kaže, vama nije smetalo da vam 200 godina biraju Englezi guvernera, a se ona smeta da vam Kinezi iz Pekinga bira guvernera. I sad, zato što u stvari, kroz proizvodnju Hong Kong ili Tajvan, to je sad ta nova, da kažemo, novi pokušaj, plan te duboke države napravi konflikt u Aziji. Jer svet, jer recimo sad primjer radi spajanje Rusije i Kine, automatski Azija se čisti u američkog uticaja. Zato oni samo proizvode krizu u tom delu, znači Azija, znači Srednja Azija, sad je fokus. Recimo, Severna Afrika već razbijena. Oni se napustili već, bio sam. General Haftar, koji je u stvari ruski čovjek. Imaš ono u vladu u kojoj se vrli Amerikanci. Haftar, koji je ruski čovjek. General Sisi u Egiptu je ruski čovjek. Školu od Narodskoj akademiji. Znači, to je sad, recimo, Amerikanci su tu izgubili tu, što se tiče Severne Afrike. Oni zato sad sele u Aziju. Ta duboka država. Sad, šta je, recimo, jedna stvar interesantna? Recimo, znači, emigrante, sve to je što se proizvelo posle tih ratova. Celoj Africi, Siriji, Iraku, Libiji. U stvari, pokuša da se potopi Evropa sa emigrantima. Recimo, jednu stvar ljudi previđaju. Znači, ministar unutrašnjih poslova Saudijske Arabije, koji se školovao u Americi, završio najviše vojne škole i obaveštajne u Americi. Je već ministar unutrašnjih poslova 40 godina. On je bio glavni da organizuje talas da usmera se prema Evropi. Znači, Amerikanci dali logistiku, tehnološku logistiku, što je mobil, telefone, mailove, društvene mreže, se od izgradnija pare. I sad, šta se dešava sad, recimo? Jedno pitanje, znači, zašto se od izgradnija kao arapska zemlja nije primila nijednog emigranta od miliona? To zato što je bio plan da se migrantima i to je, recimo, oni su delmišno uspeli. Oni su potopili Angelu Merkel sa tim potezom, što je ubacili su milioni po emigranata, Evropa čitava primila 4 miliona i da nije bilo dogovor između Turske, Rusije, da se ne puste ta 4,5 miliona koji čekaju u kampovima u Turskoj. Evropa se ne bi mogla odbrati nikad i bila bi gotova. Mislimo da je posle približavanja Erdogana i Putina, onda je u stvari Putin je spasao Evropu od potapanja od emigrantskog tsunamija. I to je u stvari ta, zato su u stvari Amerikanci videli da su više kasno. Jer recimo zaoštruje Erdogan s Amerikancima oko S-400, oko nabavke fantoma itd. I sad više ne možda računaš na podršku Turske koja je već jedno mnogo moće da izađe za to. A to je znači druga armija u NATO po brojnosti. E sad, šta radi sam za ta duboka država američka? Ide sad u Aziju. Oni sam pusti Afriku, ne znam, vidio sam, ako Haftar zuzima pola Libije i recimo u Iraku, ne znam, šta rade Kurdi. Znači oni sad ne mogu uopšte, oni sad prepustili u kojem se ide. Znači čita taj, znači Srednji istok, Bliski istok, Severnu Afriku je prepustili sad bukvalno Kinezima i Rusima. Kina je toliko već jaka u ovoj istočnoj Africi. Znači, Tanzanija, Kenija,
Zanzibar, sve to, onaj deo Afrike je pod totalnim kineskim uticajem. Kina je uložila preko 1.500 milijardi u Afriku. I ali se za to sele, sad utice američke igranke se sele, i američka ta igranka obrštenja se i ta subvencija se seli sad u Aziju, zato i sa Hong Kong, Tajvan, tu će biti sad centar svetskih kriza. Kao što vidio sam, recimo, primjerani, evo, kolega Balaban to malo pre napomenuo tome, znači oni će morati da se pomeraju iz tih regiona, da još nisu se isprobali, oni sad videli i u Venezueli, već 6 meseci pokušaju noga svog, što kažu i divljaka, da duze za predsjednika. Ništa nisu spelo. Znači, Rusija je poslala tamo 300 vojnika i jedno 5 aviona i to više, bukvalno vidio si sam. Oni kažu, treba napustiti Rusija, Venezuelu. Dok Lavrov kaže, vama ugovor među Adis Venezuelom potpisao i predsjednik Venezuele, sve legal, ko što je bio sad u Siriji. Znači, na poziv smo došli, mi smo došli ovako sami. E sad normalno, sad ovaj, već vidio sam, znači sad ovaj Gvaido koji je njihov predstavnik podacima navodna, već dignu se svi ruke od njega. Znači pokušali su na bombu, Rus poslao tamo 300 vojnika, Kinez isto ošao, rekao interes je taj naš isto tamo u Venezueli zbog nafte. I sad mora nađi drugo mesto gde će da eksplodira, sad to su suverni. I zato je sam počeo viš, Hong Kongu nije bilo od 2003. nisu bile demonstracije nikad. To je već 16 godina. Zanimljiva teza. Gospodine Balaban, ne zaboravite moje pitanje vezane za opciju A i opciju B na američkim izborima koje slede i šta to konkretno za Srbiju znači. Naravno da je gospodin Nicović u pravu kada govori da bi eventualna pacifikacija ove zone i bilo to pod uticajem NATO ili kako god bilo dovelo do smirivanja tenzija, ali za nas opet ostaje veoma važno pitanje srpskih interesa na Kosovu i Metohiji i zaštite našeg naroda, manastira i svega ostalog. Da, ako bi došlo do ovoga, ko što kaže gospodin Nicović, ako bi se pacifikovao ovaj prostor u krilu NATO-a pod vođstvom Trumpa, to može da bude nama nepovoljno, jer bi se tražio što brže kompromis. Ili kako to zovu sveobuhvatni sporazum ili tako nešto. Međutim, ako bi pobedila ova druga opcija, Joe Biden koji se nameće za protivkandidata, mi moramo znati da je to praktično čovek, eksponent duboke države, da je on eksponent Clintonovskog... I albanski lobista. I albanski lobista, plus... Žestoki. Da. I to dugo, više decenijski. 30 godina. Da, više decenijski. Dakle, i tu imamo, znači, sad posla ne samo sa projektom, dakle, jednog dela establishmenta američkog, vrlo uticajnog i moćnog, nego imamo čak jedan porodični projekat, to su Bosna i Hercegovina i Kosovo. Dakle, tu nemamo nikakvih dilema da bi mi bili pritiskani, da bi mi praktično, uopšte ne bi imali ovaj manevarski prostor koji nije veliki, ne bi ga imali ništa, on bi apsolutno bio neutralizovan i mi bi prosto bili suočeni sa nekom vrstom diktata i ucena i pritisaka koje smo imali do pre praktično 10 godina ili koliko, 6-7 godina. Dakle, nama je u svakom slučaju bolja varijanta kako god da ovo što sam ja govorio malo pre i što je govorio gospodin Nicović, da Trump pobedi na ovim izborima, što će se najverovatnije desiti. Njemu su išle na ruku i neke stvari za koje on možda nije toliko zaslužan, prosto došlo je do jedne vrste restarta Amerike u privrednom smislu, ona je ojačala, otvorila su se radna mesta, industrija je ojačala i tako dalje. Tako da on tu negde ima jak vetar u leđa, drugo njegov jedan kontakt sa narodom koji on ostvario i jedna sitost američkog društva od tog establishmenta koji jako dugo vlada. Nešto slično kao Evropskoj uniji. Evropskoj uniji je već došlo do potpunog zasićenja. Nekada kod ljudi se javi zasićenja, motiv često i ne mora da bude na neki način uzvišen. Ne mora da bude proizveden određenim krizama, mada je u Evropi zaista proizveden krizama i u Americi. Tako da u tom nekom smislu svakako da je negde Trumpova pobeda i administracija Trumpova negde za nas bolja varijanta. E sad, mi se ipak suočavamo tu sa problemom koji nije od juče, koji nije decenijski, koji je, ja bih rekao, viševekovni, jel?
Ovaj, i mi ćemo prosto imati tu, a mislim da će biti prilike kasnije da kažem, pošto ćeš otvoriti baš pitanja i oko konkretno Južne Srpske pokrajine, ali ćemo mi imati tu velikih problema, iako moramo naglasiti da otkad je Trump došao, prvi put imamo neke znake iz Vašingtona u smislu, ono Trumpovo pismo i Tačiju i Vučiću, znači ajde rešite taj problem. Nema tu nekih pomeranja dramatičnih, ali sa onom prethodnom administracijom uopšte nije takav ton dolazi ovde, znači takav način razgovaranja. Tako da u tom nekom smislu nama se manevarski prostor negde otvara, ali on je zaista sužen i ja isto verujem da će on ostati sve vreme sužen, da on neće negde dramatično se ovaj... Ali bolje ikakav nego nikakav. Ne, u svakom slučaju je bolje. Gledajte, ima jedna stvar. Kada se otvori jedan prostor za dijalog, onda je mnogo lakše na mala vrata uvesti neke nove činjenice, nove argumente. Nije to opet lako, to je opet jako teško. Ali vi u jednoj zoni pritisaka, vi ne možete ništa da kažete ako se s vama tako priča. Vi niste u situaciji ništa da progovorite, niste u situaciji da date nekakav predlog, niste u situaciji da objasnite svoju situaciju. Tako da, u tom nekom smislu, pred nama je sve ovo što će se dešavati. Uglavnom, pitanje kosovsko je zaista negde jako teško nama, ali sve u svemu, teško je zbog toga, zato što tu ima više realnosti, svako tu spominje svoju realnost, ona koja njemu odgovara, tu ima više realnosti, sa pravnog aspekta realnost, realnost sa stanja na terenu, realnost, dakle, etničke strukture, duhovnog aspekta, ja bih rekao zavetnog aspekta, koji je latentan, realnost sa etničke strukture, realnost toga što negde zaista je čitava zapadna Evropa, ne može Amerika sad da povuče priznanje Kosova, mislim, to je smešno. Dakle, tu ima više realnosti koje negde mogu da izazovu podele u našem društvu i imate još jednu stvar, pogotovo, ja tim ću završiti, ovdje, pogotovo taj jedan duhovni aspekt, on se najmanje može kontrolisati, odnosno, on je najmanje predvidiv. I ne znate kako će ljudi reagovati, možda uopšte neće reagovati na neku nepopularnu odluku, ali možda hoće, zato što je to negde u dubljim sferama čoveka. Vi ne znate kako će reakciju izazvati, dakle, to je jednom dubokom kolektivnom nesvesnom, vi ne znate kako će reakciju proizvesti neko, recimo, nepopularno rešenje za Kosovo. Tako da... Gospodin Nicović, evo, vidim da želite da komentarišete nešto, ali priključite i moje pitanje. 1. jula je najavljen taj sastanak u Parizu i različite su očekivanja. Govori se stalno da je 19. godina na 20. godišnicu bombardovanja prilika da se sporazum potpiše, da je rešenje na dohvat ruke, ali s druge strane fakti govore da je već 6 meseci nema zvaničnih pregovora i činjenica je da su takse bile one izgovor, kao što neki kažu, eliti u Prištini ili našoj vlasti, ali da dok su takse zaista razgovora i pregovora zvaničnih nema i ne čini se da smo na dohvat ruke nekom rešenju. Moje mišljenje je da u stvari da Srbija nema mnogo prostora. Parizu neće biti ništa, sigurno, šanse. Jer, recimo, Vučić pokušao preko crkve, dobije, da kažemo, recimo, blagoslov, da ide malo oštrije, kad to mreže, misli, tvrđe, da se to završi. Mislim, či jednoglazan stav je crkve, nema podele, nema, znači, priznanja. I taj problem sad, znači sad, pošto Vučić, a izvorna populacija, većina ljudi koji ni nemaju baš neko visoko obrazovanje. I sad je, šta je sad problem za njega, za tu karikaturu političku? Što taj sad, koji je recimo taj, ja da kažem, taj sloj koji je recimo socijalno niži u obrazovanju, u svakom smislu, on sad još uvek sledi tu ideju, vodi državu, vodi državu. I sad ako mu crkva kaže, recimo primjer, da prepozna, Vučić potpiše, a crkva kaže, on je izdajnik, dokumenta i onaj koji je glasao za njega, koji je neobrazovan, on će onda, pošto je verujući čovjek, jer ti ljudi koji su, mi sad kažemo, prvo to, ono što je malo pre rekao kolega,
znači tog momenta onda ti ne možeš predvidiš taj nepismeni kad mu bude rekli, kad mu recimo u svakom selu gde postoji pop, krene recimo procesija. I sad kažu, predsednik izdaje. Tog momenta, znači, ne možeš da predvidiš dobro iz toga dođe tada oni verujući ljudi, veruju crkvi, crkva i da ima najveći autoritet u zemlji. Sigurno, mislim, nedvojbeno. S tim što sam se uključila i Akademija nauka. Znači, oslanja se, znači, vesje, znači, robrici, znači, stav biti Akademije nauka kao što je i crkva. Ne jednoglasno, neće biti jednoglasno, crkveno. Znači, biti isto tako, u onom smislu, ne treba dati, da se ne dobije mnogo za to što se da. Jer šta je suština? Znači, Srb, mislim da je, to je rekao moj kolažinac Matija Bećević, najbolje kaže, ako kaže to njihovo, što onda traže da im potpišemo? To je stvar jedno pitanje koje je logično. Ako već kaže, to je tvoje, recimo, što onda tražiš od mene da to priznam? Jer u stvari šta je problem? Pošto jedino postoji još, znači jedini dokument međunarodno pravno važeći je rezolucija 244. E sada, čak je recimo Vučić potpiše prizna Kosovo. Čeka ga Rus u Savetu bezbednosti, koji je rekao otvoreno nekoliko puta već u zadnjih dve godine. I priznaj, ja stavljam veto. Onda tog momenta po međunarodnom pravu, u Savetu bezbednosti ne bila. Ako Generalna skupština prizna, znači imaš sad trenutno u 203 države, prizna Kosovo i Generalna skupština izglasa jeste Kosovo je država. A Savetu bezbednosti, ova petorica kažu, jedan od njih pet kaže, to ne važi. Ne može biti država. S druge strane, znači, pripremi jedna druga vrsta, recimo, već se naziru ako kulture, druge kombinatorike. Zato je Amerika u panici zbog Evrope. Recimo ta Francuska, koja ima mesto Savetu bezbednosti, u dogovoru s Nemačkom, kaže, ok, mesto u Savetu bezbednosti prepuštamo Evropskoj uniji. Francuska kaže. A to je onda Nemačka je isto tako jedna dolazi na scenu koja je jedna velika svijeta. To je sad, znači, a s tim što je bila podržana od Kine i Rusije, jer već se nagoveštava u zadnjih 10 godina treba izvršiti rekonstrukciju čitavog sistema Ujedinjenih nacija. I sad, ako recimo da si ovdje, sad Evropska zajednica ima svoju stolicu sad bez bezbednosti. To je onda se pomera, onda su tektonski poremećaj na globalnom planu. E sad, za tu stvari, sad ovo što sad, što se tiče Kosova, recimo, ne predvidio se, jer zato što neće sigurno ni Kina dati saglasnost. Zbog Ujgura, zbog Tajvana, zbog svega toga što ima. Znači, to je onda imaš dve članice koje neće biti za to. Ali Vučić je rekao da mu ne pada na pamet da prizna Kosovo. U više navrata takođe. Ne, i to je zvaničan stav državne politike. Jeste, ali on isto tako rekao, tamo mi nemamo ni metar. Isto tako izjava. Onda posle toga bilo, znači nećeo priznati zato što vidio reakciju. Pa nemamo instrumente sile, vi to znate, nemamo vojsku i policiju, nažalost. Ja bih voleo da ima. To je zato što recimo posle 5. oktobra, da struktura vladajuća bila u stvari toliko servilna prema zapadu. Da nije smela ništa, nije smela da pomene agresija NATO-a. Da. Nisu smeli da kažu što se tiče NATO-a ništa. Da. Pa Goran Cvjelanović znači sta neki koordinator NATO-a i Istoka Evrope. A bio ministar unutrašnjih spoljnih poslova. Znači, u stvari, sad je problem što ti imaš jedno stanje koje je trajalo, recimo, deceniju i nešto. E sad, sad kako to sad, recimo, vratiti u neke norme, neke pravila, da ti možeš da budeš neki igrač koji ima bar neku ravnopravnost u toj igranci. To je žestoko i na toj... Jako teško. Jako teško sad. Teško. Ti jedino što imaš ko sirotinja, ko prusak, imaš samo tu rezoluciju 244. Upravo tako. Samo to. Ti imaš ustav, tu ustav možete i promeniti za dve trećine. Dobro, ali nije ta rezolucija 1244 baš mači i kaše. Inače bi je već svako do sad pogazio ko nam ne želi dobro. To je problem. Ti sad ne možeš menjaš rezoluciju bez pristanka svih članov Saveta bezbednosti. Ti si opet našao, si se opet u zamci, Amerikanci su u zamci, 1244 kaže da je Kosovo teritorija Srbije. Savezne republike Jugoslavije i Srbije kao nastavlja. A ne sukcesor. Da, upravo to, da. Savezne republike Jugoslavije. I sad šta sad radiš? Sad recimo, ovi bilo ko od članica sad bi znači kaže, a kaže, neću da menjam rezoluciju, i šta ne možeš radiš? I to je sad pad podijed, to jeste izdurujuće, politički, diplomatski i ekonomski za Srbiju.
ali u svakom slučaju nemaš ništa drugo s čim bi trgao i s čim bi ucenjivo drugu stranu iza koga stoje džinovi. Ti imaš od, recimo, sad recimo neki kažu ono što je po mojem meni pogrešno, skroz, kažu, pa Rusi nisu iskreni prijatelji, da se malo kupili su ni za 700 miliona, a košto najmanje milijardu i po. Okej, a svi se brojili jednu drugu stvar, da Rus nije stavio veto na rezoluciju o genocidu. Bili bismo označeni kao genocidni. Ne samo označeni. Nego bi, onda bi ona mora da plaćaš ratne reparacije. To je pravne konsekvencije. Nije to samo kao genocid, pa ja sam uvjeren. Što je mnogo neuporedivo s jednim nisom. Nije to samo da te neko ogovara. Ne, to ti onda računaš da bi te onda morali isplatiti štetu, znači, Hrvatskoj, Bosni, Kosovu. Oko 250 milijardi. A prutomaci dogodne Srbije godiši sve što proizvode 32 milijarde. Znači, pale bi generacije, bi pale u dužičko ropstvo. I to najgoreg oblika. Najgoreg oblika, prema tome to ljudi daš ne uporede realno. U stvari, ovdje kažem neke sitne kalkulacije, neke trenutne politikanske, ne računam šta je posveti sad toga šta mogu se da si. Da li je iz ovog vašeg odgovora najrealnije da ćemo onda imati jednu produženu pat poziciju, da je tako nazovemo, u periodu koji je pred nama? Ja mislim, bit će pat pozicija. Sve jedno je dogovorio što nego dva igrača, ta velike igrača, Rusi i Amerikanac. Ok, to je tvoj kraj. Ako se dogovori? Pa mislim, zato što, u stvari, po mojom mišljenju, ide ka to, što vam rekao kolega Malamaga, budu izbori sledeće godine. Mislim, tog momenta kad Trump dobije odrešene ruke da radi, u stvari, kako on misli da treba radi spoljnu politiku, kao biznismen. Tog momenta onda, znači, ti imaš onda mogućnosti, ono što u stvari jedini spas za ovaj deo priče. Jer onda, to je kad recimo uđu svjetan sistem, ali nema veze, to je velika Albanija, velika Srbija, velika Bosna, velika Makedonija, nije nikakve veze, što su tam, kakve se razlike, recimo, Portugal, Španije, ili Francuske, i Nemačke, ili Luksemburga, i Holandije. Pa je Valonci, Flamanci, Valonci, ratovali su 600 godina. Imaš Korsika na Francuskom, pa imaš koliko hoćeš tih konfliktnih zona. Vidio si samo u Barceloni, šta se dešava. Znači, sve to u stvari može da bude konfliktna zona, ali s tim opet nemaš ti potencijale za konflikt, ako pripadaš jednom sistemu. To je stvari suština. Izvolite, gospodine Vlada. Biće, kad Trump pobedi opet, biće mnogo jasnije i Trumpu šta u stvari hoće ovde, jel? On nije ni definisao svoju politiku oko Kosova potpuno, on je prosto nasledio po jednom automatizmu jedan mehanizam koji je ovde radio od 2000. godine u jednom miru koji je bio praktično za okruživanje onoga što je postignuto u ratu. I upravo to, ovo je ključno. Ta elita koja je došla 2000. godine zaista je bila servilna, zaista od onih najbenignijih stvari što nije se smelo reći NATO agresija, govorilo se intervencija. Malo je falilo da kažu humanitarna intervencija. Ne, bilo sam i anđeo. Uglavnom, bilo je intervencija. Zato kad kažeš da je intervencija može biti hiruška, onaj humana, jel mislim, intervencija ništa ne znači. Znači, imate na tom jednom pojavnom nivou, najbenignijem, gde imate, sad se obeležava, ne znam, Oluja, evo sad je bilo juče, od 20 godina od završetka NATO agresije, usput vidimo Clintona, Albrightovu, Clarka, vidimo na Kosovu, ali s druge strane i mi sada pričamo, snimljeno je, ekranizovano je, dakle, bitka na Košarama, ekranizovano je nekoliko tih stvari koje negde zaista deluju na ljude, govore ljudima da su tamo, to se nije znalo uopšte, to 80-90% stanovništva uopšte nije znalo da je izvršena agresija kopnena, da su tamo ljudi ginuli, o tome je zaista nešto malo koliko je mogao govoriti o Drecun, međutim ostao je praktično čovek koji nije mogao da se probije na medije i tako dalje. Znači, kogod je hteo, navodim primjer Drecu, kogod je hteo da govori o tome, nije mogao. I da ne govorimo sad o ne ključne stvari što su počele da se radi. Dakle, zamena UNMIK-a Euleksom, i to je to zaobilaženje ovoga jedinog, što kaže gospodin Nizović, ko prosjaci, jedinog dokumenta koji imamo, rezolucija 244, zaobilaženje kroz uvođenje Euleksa, kroz zaista nakaradno pitanje
dakle, Međunarodnom sudu pravde, kroz ono što je meni još najbitnije, izmeštanje kosovskog pitanja 2010. godine, dakle, iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju i ono što je još bitno, često se taj detalj ne ističe toliko, verovatno ga podrazumevaju mnogi, odustajanje od statusnih pitanja. Znači, mi smo tada negde dali blagoslov, nije to bukvalno potpisano, da mi odustajemo od statusnih pitanja da je Kosovo negde nezavisno. To je sve vodilo u jedan dalji mehanizam koji je doveo i do nekih drugih sporazuma koji su nepovoljni potpisani. I sada, se vraćam na onu priču o realnostima našim. Mi zaista sad imamo realnost. Da prvo na Kosovu, koliko god, da li je milion, da li je milion i pol Albanaca, da li koliko ih je odselilo, ne znamo, tamo nema ni popisa, ali kako god bilo, oni čine apsolutnu većinu. Znači, oni su tamo, apsolutnu većinu imaju. S druge strane, sve velike zapadne države, počevši od Amerike, su priznale Kosovo. Mi ne možemo tamo da odemo, naši zvaničnici, naše predstavnice, da ne kažem šta se dogodilo Marku Đuriću. Mislim, znači, kad to sve sagledate, onda kažete, realnost je ta jedna koja je na terenu i kad uzmemo u obzir paket kontrole koji ima ovde Amerika i NATO, mi smo i okruženi zemljama NATO-a, jel? Dakle, kad se sve to uzme, realnost negde jeste da mi praktično tamo nemamo gotovo ništa. U tom nekom smislu. Znači, u ovom drugom, rezolucija 1244, dakle, u pravnom smislu, mi tamo imamo praktično suverenitet. Istina, pod nadzorom snaga međunarodnih, ali negde mi imamo suverenitet. E sad su to dve realnosti, ono što je zanimljivo, svako ističe negde u zavisnosti od svojih političkih stavova, ističe neku svoju realnost. Ali imamo ono što je jako bitno, još jedna stvar, da upravo tu, sa pravnog aspekta realnosti, rezoluciju 1244, ključni faktori koji kreiraju ovaj prostor pokušavaju uspešno vrlo, pogotovo, dakle, kod ovih 5. oktobra što su uzeli vlast, dakle, pokušavaju da je zaobiđu i da stvore jednu novu realnost gde će na kraju doći do situacije, dakle, sveobuhvatni sporazum negdje podrazumeva da vi na kraju donosite novu rezoluciju Ujedinjenih nacija, da će potpuno da se potre upravo to jedino što imamo. Dakle, to je ta varijanta i u tom nekom smislu onaj ko sada pregovara je došao na finiš kada je već sve praktično urađeno, da ti izgubiš negde i pravnički Kosovo. Znači, sve je urađeno. Otud ta realnost i otud ta negde priča Vučića i otud zaista jedan nezavidan položaj koji je on nasledio. I s treće strane, prosto, pošto je spomenuto ovde, gospodin Nicović govorio o crkvi, to je ta neka treća realnost. De, ja se bojim da mnogi tu ne ulaze dublje u taj problem, jer on je latentan, ja bih rekao ta neka vrsta zavetne realnosti, duhovne realnosti, gde taj problem se ne shvata u smislu, on se ne može, on se parcijalno shvata kad se shvata na bilo koji način, ako nije sveobuhvatno, kad se shvatate samo na državni način, suverenistički, nije dovoljno, jer gledajte, ako čuvate samo teritoriju bez tog duhovnog kontakta, duhovne osnove, smisla te teritorije. Ja se bojim da ni to nema toliko smisla. Jer onda, oni koji kažu, tamo je 90% Albanaca, sve svetske države, ne znam, velike sile su priznale Kosovo. Mi možemo samo da ulazimo u konflikt, to je nama rak rana. Oni negde deluju potpuno u pravu s tog nekog aspekta. A opet, s druge strane, i ovi koji se vezuju za rezoluciju 1244, kažu, pa što bi mi davali nešto svoje? To je poricanje našeg samopoštovanja. I to je nekakva realnost. Dakle, u tom nekom smislu, bojim se da i s jedne strane duhovno, ako samo forsirate Kosovo je naše, Kosovo je srce Srbije, to negde negirate ako kažete treba da ga predamo, na bilo koji način. Ali s druge strane, i forsiranje samo na državotvornom principu, nacionalnom, bez tog duhovnog, negde otvara prostor onima, a znamo koje su te snage koje kažu da treba odavno predati Kosovo, i daje im neku vrstu bar prividnog osjećaja da su u pravu. Tako da je to jako, jako složena priča. Uglavnom, završit ću tim, vi mislite i kako će se to negde završiti. Ja mislim da, e sad, mi smo kupovali vreme dosta dugo, mislim sad da li ga možemo još kupovati, ali mislim da bi bila dobra ova priča da
kad bi se negde izdržalo. Slažem se s ovim takođe što je rečeno da sada u Parizu ne verujem da će se tu nešto rešiti. Da bi bila dobra priča kad bi moglo još malo da se kupi vreme do izbora u Americi i onda će biti negde karte otvorene. Jer, znate, ima još jedna stvar za Srbe jako bitna. Ako odlučuju o Kosovu Evropska unija i Amerika, onda to negde i srpsko rukovodstvo i Srbi i tako dalje negde s nevericom primaju, opekli su se dosta puta i tako dalje. Kad bi se uključila Rusija, to je s jedne strane dobro, s druge strane može biti i pomalo opasno, jer jedno kontraproduktivno rešenje ćemo lakše prihvatiti ako se Rusi priključe i ako oni stanu iza toga. Ali uglavnom, sve u svemu, mislim da bi bilo dobro, ako je ikako moguće, kupovati vreme negde do izbora u Americi i do nove administracije Trumpa. Moje mišljenje je da recimo, dopunim nešto recimo, da stvari ako ispustiš rezoluciju 24. Svi koji imaju bilo kakve aspiracije prema Srbiji, teritorijalne, će smatrati da si neozbiljan igrač. Kiliš na ostatke, Sandžak, prema Bugarsko, nade od Dimitrovgrada, Mađari prema Severu, Vojvodinu. Znači onda to on shvata da ti nisi u stanju da zaštitiš svoj nacionalni interes. Tog momenta, znači onda kiliš na teme, znači onda si ti lovina. Svako ko ima bilo koje vrste aspiracije, čak i da kad ne postoje. Znači, moraš da imaš neki stav u kojem se vidi da stime s obzirom na sve pritiske, sve te nesrazmere u odnosu, znači, snaga. Znači, moraš da držati nekog pravila, ti jedino imaš onako, znaš, tu jedini papirić koji ti drži nekog pravila, ti moraš, ako taj papirić ti prodaš, što kažu, što je rekao Matija Bećković, ja ove pominjam kada rekao da se, kada su rekao da će prodaju EPS, ono, privatizaciju, kaže, to je, kaže, prodaš, kaže, porodično zrebro za tostar. Znači, je to isto tako, taj papir koji ti jedini drži, da ti to neko ne uzme, ti to daš za male, za neke sitne usluge, politikanske, dnevne politike, to uvijete sve, vidu sam šta radi, recimo, Sulejman Ugljanin u Sandžaku. Ili, to je, sad nije to što se glumi, prijateljski odnosi, Srbija, Mađarska, Mađarska već ima aspiracije prema Rumuniji, taj da ovde žive Mađari, vidio se samo juče izjavu prema Hrvatskoj, znači nije to uopšte... Nema prema Srbiji. Ako nema prema Srbiji da žive Mađari... Bar ne govori, da. Pa to kad? Ali, ako čovjek pokaže slabost generalno u kontaktu sa čovjekom, on provocira nasilje s druge strane, provocira agresiju. I dodao bih ovim vašim analizama da je realnost takođe i ta da je nekoliko zemalja, ne treba se smejati ni jedno i svaka zemlja koja ima stolicu u jednim nacijama je respektabilna, da je dosta zemalja povuklo priznanje nezavisnosti Kosova i da pet zemalja Evropske unije ne priznaju Kosovo i Metohiju, a da je Španija rekla da je ne pada napad. Zbog svoje Katalonije. Dakle. Ja bih dodao još nešto. Ok, to je uspeh srpske diplomatije, istim u stvari suštini. Pozadi stoji ruski sistem i globalni, i kineski sistem i globalni, koji iz te male zemlje uspeli da animiraju da povuku priznanje. Odlično, mi smo uletili u taj prostor i iskoristili. Svi su očekivali da će... Ali to govori da se može nešto uraditi, da nije tako da se ne može nešto uraditi. Ja na tome upravo insistiram, gospodo, celo večer. Jer ako, samo da punije, ako ti ne budeš imao taj papirić, 24, u momentu neće više ni Rus, ni Kinez gristi za tebe na globalno planu. Svi su očekivali, Marko, da će, da je gotova stvar da Kosovo ulazi u Interpol. I videli smo drugačije bilo. Znaš kako recimo, ja sam član Svetske asocijacije šefa policije i u borbu direktno za droge u Njujorku. Pre kongres Interpola, mi smo imali sastanak. Znači, svi ti eksperti za droge iz čitavog sveta, policajci, bivši, ja sam jedan od bivši, ali koji sam i dalje u borbu direktora. I sad recimo ovako, znači, kad smo iznali podatke, znači, policajci su iznali podatke svojima ministrima unutrašnjih poslova, gde se u stvari videlo da, u stvari, da su veliki mafijaški bosovi čekali prijem Kosova u Interpol da bi izvedili sebe boravak na Kosovu, da bi bili nedostupni bilo kojem organu gonjenja iz bilo koje države u svetu. Jasno, kao beli dan. I tog momenta to je presudilo da su, u stvari, da ne prođe u Interpol. U stvari, kad su dobili spisku južnoameričkih kartela, kineskih trijada, ne znam, italijanske mafije, ruske mafije, koji su, znači, već je obezbeđivali, znači, već je dovoljno da uzmu pasoše
I to momenta kada ti šalješ zahtev preko Liona, ne centrali Interpola, šalješ zahtev prema Kosovu. Oni nam kaže mafijašu, tračete zbog toga, toga, mislim, to te kože, toliko, toliko. Znači, oni su već napravili bukvalno cenovnih, zavisi od snage bosa i podzima, koliko košta zaštite i borava na teritoriji Kosova. E, to je prelomilo da su onda mnogi ministri unutrašnjih poslova na kongresu Interpola zaustavili, iako je već bilo sve pripremljeno. Ali je problematično isto tako bilo što, u stvari, što su onda shvatili kad su još dopunili da u stvari da je sad Albanija postala glavni uvoznik što se tiče kokaina za Evropu. Jer u stvari južnoamerički karteli su pobegli iz Zapadne Afrike, iz Nigerije, Lagos, tamo plaćaš neki pet paramilicija, paravojske, oni su došli, znači Albanija i Crna Gora. I tu imaš plaćaš tamo carinike, svoji policajci i migrance. Kao u stvari se vidjelo da se povećao dotok kokaina u Evropu, preko albanskih luka, koje onda se prepakuju na Kosovu. Jer recimo, još jedan podatak, recimo, na Kosovu zadnjih 20 godina, kad je unikne Kosovo, nije zaplenjen gram bilo koje droge. To znači da ispada, Kosovo je jedina teritorija u svetu da nikad nije zaplenjena droga. A naše neke... Kao da je nema uopšte. Kao da uopšte ne postoji. A naše neke su analize govore da u stvari svakoj sekundi ti imaš tamo Kosovo bar između 2,5 do 3 tone spremno za isporuku. Zbog čega sad recimo Interpol, zbog čega prelomio protiv, sad nema šanse da prođe Interpol. Sad su još drugi podaci došli. Recimo iz, primjer iz Evrope, iz Kanade, bilo dakle. Oni naruče telefonom robu na Kosovu, koja dođe iz Albanije. I sad tu se recimo prepaguje. Priveradi duplo, recimo, no karuzeri, kamion, autobus, automobil, i ti sad ne možeš ti to da provadiš na granici, ni pas, ni ti detektor, ništa, zato što to je zavareno, i ti kad imaš zavarenu čelik metala tu na miru, kad ti možeš da prebaguješ i spaguješ drogu za isporuku, i on mi samo ga naručuje kvalitet, način transport, sve. Zbog toga to kažem, mislim, znači nikad nije zaplijen ni gram. To je, znači, ispada da je Kosovo najčarnija zemlja na svijetu što si droga. Gospodo, pre nego što pozovemo uvažene gledalce, još jedno pitanje vezano za unutrašnje političke prilike. Gospodine Balaban, i pored mnogobrojnih spekulacija, nema ništa od vanrednih izbora, čekaju nas redovni izbori na proleće, ali ono što je takođe zanimljivo da Branislav Lečić juče kaže da bi trebalo obustaviti proteste jer su ispunili svoju svrhu i svoj cilj. Ja priznajem da ne vidim da je ta svrha ispunjena jer su zahtevi bili najpre smena Ane Brnabić, Aleksandra Vučića i tako dalje. I ne vidim da je to iz opozicionog ugla doživelo pozitivan epilog. Ide leto, vreme godišnjih odmora, ljudi je objektivno malo, nisam zlurad, ali takva je situacija i iz usta Branislava Lečića to juče čujemo. Bilo kako obojica sagledavate razvoj i dinamiku događaja na unutrašnjoj političkoj sceni u Srbiji, kakve su perspektive za izbore na proleće i nakon tog pitanja prelazimo naravno na pitanje gledalaca. Izvolite. Da, pa da, to se videlo prosto negde već od maja, posle onog što je najavljio on za 13. april protest, posle toga se videlo da ti protesti jenjavaju. Ono što je meni najupečatljivije u svemu tome, to su bili građanski protesti, potpuno regularni, prosto protesti su jedan oblik i političke i građanske borbe, ali protesti su onog trenutka počeli da jenjavaju kada su opozicioni političari ih preuzeli. Oni su tad doživjeli neku vrstu vrhunca, neku vrstu agresije, neku vrstu, ajde da kažem, radikalizacije, ali od tada oni počinju da jenjavaju. Što me vraća na ono što sam govorio više puta, i to još pre nekoliko godina, kada je opozicija bila i kompaktnija, sad je ona potpuno razjedinjena u zadnjih nekoliko godina. Dakle, novi program, autentičan, i novi kadrovi, ono što je najbitnije. Dok toga ne bude, opozicija prosto neće moći da uđe u jednu utakmicu regularnu i ravnopravnu u smislu da se takmiči nekom vrstom programa
nekom vrstom stvaranja infrastrukture, što je jako potrebno, i svih onih stvari koje su potrebne za jednu snažnu političku stranku i politički blok da parira i da se pokaže kao alternativa. Dok to ne uradi, neće biti doživljena u narodu kao alternativa i dotle se održava popularnost Vučića. Zašto? Zato što, ako se setimo, do 2012. godine nismo imali snažnu stranku kao što je Srpska napredna stranka i koaliciju toliko snažnu, i imali smo praktično neku vrstu feudalizacije vlade. Dakle, u neke resore koje drži određena grupacija, da li SPS, da li G17, niko se ne meša. To je praktično njihovo, jel? Ne može tu ni premijer, malte ne ni predsednik i tako dalje. Ali sada imamo jednu situaciju, to može da ima i neke negativne strane, ali generalno ja govorim o percepciji naroda. Narod vidi percepciju da se zna ko vlada, a narod to voli. Ko vlada, ko je glavni, ko je šef. Ne može bilo koje ministarstvo, bilo koje, na neki način da se istrgne iz kontrole jednog sistema na čijem čelu je Vučić neprikosnoveno. Dakle, ne može, i to negde odgovara narodu, ta percepcija, taj doživljaj. Tako narod vlast doživljava. E sada, u opoziciji ne vidim alternativu za to. Mislim da treba da urade mnogo toga da bi se samo pomerili s mesta na tom putu da se jednom prikažu kao alternativa. Za sada ne vidim to ni u naznakama. Zahvaljujem. Marko? Ja bi to recimo, ako to slažeš se sa kolegom, mislim, ja bi dodao nešto tu. Znači, opet sve zavisi od spoljnog faktora kod nas ovde na terenu. Primer radi, recimo, ja sam se diplomata, špijunima, što bi se reklo ovako, to su da je ove... Narodske. Šta je si narodske, što bi se rekao špijunima? Oni kažu ovako, či, da u stvari, oni mogu togo noći druže karijera političara kod nas. Togo noći. Samo recimo objavi. I to je tako. Koliko ova ima novca u banci de Lavoro ili novca, ne znam, u Deutsche banci, Commerzbank, tako da je to moment da onda više ne može da glumiš sveca. S druge strane, znači, diplomatski, politički, oni će mogu dogu, recimo, mesec dana, da prime i Merkelovi, Macron, ne znam, i predsednik Švedske, Italije, prime, recimo, Jeremića, prime... Mogu im dati vetar u leđa ako odluče. Samo ako odluče. I sad, recimo, a sad, recimo, ti mesec dana je prime niko, nikad Vučića, ti mesec dana. U momentu, tog u noći, ovi od da, anonimnih, bezračanih opozicija, postaju političari na sceni, znači, onoj, evropskoj. A ovaj, to ne zna, u tog momentu, ono što je malo pre rekao, on tog momentu, narod vidi, kaže, više ovoga prima, stalo svi veliki igrač, više ovoga, znači, neće više niko primi. I onda se pomera. Čitavo kladu. Ali vidite, ovo da dodam, ako on nema strukturu pre toga, infrastrukturu, ako nema čelne ljude koji će to voditi, ako nema popunjene sve profesionalne i stručne kadrove, onda je to tek strašno. Ne daj Bože da se tako nešto dogodi. Jer to se desilo manje više 5. oktobra, gde opet je postojalo nešto. 5. oktobra postojala i Demokratska stranka jaka, postojao i SPO, dobro, on nije učestvovao, Demokratska stranka Srbije i tako dalje. Sad ovde ne vidim ništa. I ako bi se to desilo, ja slažem s vama da prosto svetski igrači imaju razne mogućnosti. Da. Tek bi onda to bilo strašno. Dobro, gospodo, 22:08, vreme da pozovemo uvažene gledalce da nam se priključe i obogate večerašnju emisiju svojim komentarima, pitanjima. 021-472-0280, sa moje leve strane istoričar, politički analitičar Milovan Balaban, sa moje desne strane nekadašnji šef Beogradske policije, advokat Marko Nicović, 472-0280-021, kratak predah za marketing i... Uključit ćemo prvog gledalca koji nas verovatno već čeka na vezi. Emisija Suočavanje, Novosadska televizija, Marko Nicović, Milovan Balaban, 22:10 i vreme za uvažene gledalce. Dobroveče, odakle nam se javljate? Slušamo vas pažnjom, izvolite. Dobroveče, javljam se iz Zemuna. Molim vam režiju, samo ako možemo malo glasnije ton da pojačamo, da čujemo gledalce bolje. Se čujemo? Čujemo vas. E, pozdravljam vas, nisam od početka pratio emisiju, ali dobrim delom jesam. Ali ja bih ovako sad nešto rekao, mislim, nezahvalno je za kratko vreme, ali pokušat ću. Postoje države koje su se suprotstavile moćnom neprijatelju, to je Sjedinjenim Američkim Državama, a to je Vijetnam.
uz ogromne žrtve izašli su kao pobednici. To bi ovako za početak. Da vam ne pričam, pošto odlično poznajem taj period, borbe oko baze Danan, baze Kesana i tako dalje i tako dalje. Ali bih sad vam nešto rekao drugo. Da li vi smatrate da je naš zahtev vezano za mišljenje Međunarodnog suda pravde, da li je to nameran autogol? Dobro. Zahvaljujemo gledalcu i Zemuna, pružamo priliku gostima da odgovore. Jeste. Autogol. Mislim, nikad je potrebe za tim. Ja isto mislim da jeste. Pogotovo Mihajlo Zepeša govore o raspoloženju u okviru tog kabineta koje govori, recimo Jeremić govori u jednom trenutku da praktično govori Amerikancima da on kad priča o Kosovu, kad priča da je to samo da relaksira domaću javnost. Istovremeno imate jedan drugi proces, ja isto mislim da je to namerno. Da je to bilo praktično, nije to slučajno odigrano. Sa izmeštanje iz New Yorka u Evropu, ti se li su i Rusi, Kineza? Pa, Ujedinjene nacije, eliminisao veto, koji je 2007. godine spasao Ahtisaarijev plan. Koji je ali obojica ste sami rekli da se krug sada ipak zatvara na taj način, odnosno da je se klupko sada odmotao, tako možda se krug ne zatvara, da ipak ne može se izbeći Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nikako, za tuto, Ujedinjenih nacija. Tako je. Dobro, novi gledalac na vezi, dobroveče, koje sa nama odakle ne sevljate, slušamo vas, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Pa iz Novog Sada zovem, pa teo sam, nisam čuo, ja izvinjam se. Slušamo vas, u programu ste. E, dobro. Pa hteo da kažem u vezi ovoga danas, što se dogodilo o vezi Clintona, one gospođe, ja ne znam da je gospođe, ja nikom ne kažem da je gospođa, mogu da kažem da je dama, ona nije ni to. Hoću da kažem da vaši gosti koja je izuzetno cenim, poštujem i vas naravno, nijednu reč nisu spomenuli u vezi tog događaja koji je vrlo značajan, koji više od njih dvojice, ja se izvinjavam, neću da vređam, je rekao onaj Bauer koji je konkretno rekao šta treba se uradi, na koji način i kako da nam se pomogne i tako dalje. A mi pričamo, ne znam ja o čemu, spominjamo neke Stinovanoviće, neke Vlakoviće, koji znamo da su imali po 70 stanova, a sad je svao na 17, on je ekonomista, Silanoviće, neki, Bože me oprosti, ne bih da dužim, ali eto. Jasno nam je. Evo, upravo ćemo sada pružiti priliku gostima da kažu šta misle o poseti Clintona i Albrightove Prištini i svemu što se tamo dešava, tako da nećemo ostati dužni za taj komentar. Pa recimo, primjer radi, mislim, ja ne bih složio s ovim, evo ako recimo, pogledamo spisak gostiju danas u Prištini, sve bivših političara koji su kupljeni lobisti od strane Albanaca, nemaš nijednog političa evropskog koji je prisutan tamo, imaš samo jedi Ramu. I Stipu Mesića. Imaš Stipu Mesića. Čihoga imaš... Osvedočenog srpskog prijatelja Stipa Mesića. Znači, ti ne postoji ni jedan... Čak ni diplomate koji su bili iz Evrope na Kosovu nisu došli. To znači oni su svesni, oni znaju šta je to. Znači, Bill Clinton ima tarifu. Da dođe u neku zemlju, to košta 20 miliona. Pa da. Ako sećaš one anegdote koja si danas pripričava. Kad Milo Đukanović zvao Clintona da dođe u Crnu Goru. On nije ne znao da je u Crnoj Gori. On je rekao, Makedonija. Ovo je divno, će mi Makedoniji. To imaš na kameru, imaš i... Ne možeš da je više država, tako znači, isto ova baka, Madeleine Albright, to ona, zato što ona ima akcije u tri najveće firme biznes, u na Kosovu. I Vesel Clark. Mobilna industrija, ova rudnik Trepča i ono što bi nekad, ona fabrika Nikla. Znači, ona je zainteresuo i Vesel Clark isto tako, znači, to je znači biznis. Ali iz tog razloga što je to biznis, niko nije od evropskih zvaničnika došao tamo se medi rame. Gospodin Pavlano, i vi ćete komentarisati, samo da uključim novog gledalaca koji je na vezi, pa vam pružam priliku. Dobroveče, koji je sa nama, odakle nam se javljate, izvolite. Dobroveče, ja sam gledalac iz Čuruga. Želeo bih da vas pozdravim sve u studiju. I mi vas pozdravljamo. Imam veoma konkretno pitanje, bilo za koga od vas? Troji se ukoliko imaju podataka.
kad je sa Ujedinjenih nacija nivo odlučivanja prenošen na nivo odlučivanja Evropske unije. Znate da su bile dve varijante suprotstavljanja i prihvatanja i da je Tadić pod pritiskom prihvatio, nažalost. E sad, čime su pretili Tadiću tad da to bude prihvaćeno, da se ne odlučuje i raspravlja u Kosovu, o Kosovu u Ujedinjenim nacijama nego u Evropi. Hvala. Zahvaljujemo gledalcu iz Čuruga. Samo da, gospodin Valabran, na malopređašnje pitanje, jedna rečenica. Da li je u kojoj meri važno istaći ovo što Marko primećuje, da nemamo respektabilan nivo ni evropski, ni svetski, na proslavi u Prištini? To je ključno. To je ključno, jer vama bi tamo došao neko značajan. Imate Stipu Mesić, Edi Aramu, nemate nikog više. I to Stipe Mesić bivši. Bivši. Znači, Edi Rama, praktično nemate nikog tamo. Nemate nikog, nemate američkog, nijednog, ne znam da li bi ambasador američki. Bivši ambasador. Ali nemate nijednog političara, nijednog iz bivšeg establishmenta, čak nekog značajnog. Znači, imate jednu ekipu koja je to odradila pre 20 godina, koja je to odradila za pare i tako dalje. Gledalac iz Čuruga, čime su bili pritisnuti i ucenjeni naši političari da prebace odlučivanje iz Ujedinjenih nacija u Brisel? Po sistemu, evo sad ću kratko pa ću dati prostor gospodin Ničić. Pa po sistemu štapa i šargarepe, kako je to prosto bilo. Koštunica je tada, ne zaboravimo, izgubio vlast. Izgubio je podršku vlade, izgubio je vlast, zato što je pokazao jedan stepen značajniji sa jednom koncepcijom značajnijeg suprotstavljena, da se povuku ambasade, kako je to išlo i tako dalje. Znači, jednu vrstu nekog tihog konflikta je on zagovarao. S druge strane, Tadić i ekipa oko Demokratske stranke je zagovarala jednu priču više retoričkog otpora, koji praktično suštinski nije bio nikakav otpor. Nije to samo bila ucena, a bilo je ucene, ali s druge strane, to je bio jedan mandat, zbog toga je dobio Tadić i Demokrate da formiraju dalje vlast. Dobro, novi gledac sledi, pa Marko, pružam priliku. Dobroveče, odakle se javljate, slušamo vas, izvolite. Jesam u programu? Jeste, izvolite, odakle nas javljate? Dobro večer, javljam se iz Sremske Mitrovice. Slušamo vas pažnjom. Samo pitanje jedno. Za svu trojicu. Da li ima nekih informacija? Gdje je dospio onaj film o Jasenovcu kojega smo mi gledali nekada još u ratu na televiziji Beograd? Šta je bilo od toga? Zar to ne bi bilo dovoljno da nam ne pripisuju da je to bio samo kakav neki radni logor? Šta li je bilo? Još će nam reći da su to bili koncerti za Srbe i neće za reći one da. Koje to da. Je jedno pitanje. Dobro. I drugo pitanje je ako se sjećaju, kad je Umprofor, kako su ga već zvali, dolazio u Hrvatsku, čekali smo ih sa kolačima, sa pićem, sa ne znam čim, kao oni su bili naši spasioci, oni su bili naše zaštitne snage, oni će nas zaštićivati, a kad je Tuđman ugovorio sa svojim zlotvorima da nas počiste, oni su se jednostavno sklonili, nikakva nam podrška, nisu nam bila podrška, nego cijelo vrijeme dok su tamo bili, oni su dovozili tamo iz Gospića, iz Zadra, jasno, iz te njihove miljenike Hrvate, da u njihovim kolima Ujedinjenih nacija oni su stalno snimali one tamo položaje i to. Razumeli smo suštinu vašeg pitanja, zahvaljujemo. Biće uskoro snimani filmovi o Jasenovcu, bar dva koliko ja znam, a čućemo šta gosti kažu. Ovo je pitanje. Pa mislim, sigurno da je u stvari da je, recimo, ocenjeno za onog odnosa Tadić, Josipović, Tadić, Izetbegović, da je bilo nešto pokušanje da se nešto otopli.
suštini ti ja, kompromis možeš, oba dve strane žele taj kompromis. I me koću neku, oni žalje odnosa. Sad je bukvalno, mislim, stanje isto ko pre 15 godina. Jer evo imaš na Supetru na Braču tuču. Znači, i dalje, recimo, prvi će automobile i unište automobile, ako smo registraciji Srbije. Vaterpoliste su nam pretučeni. Vaterpoliste pretučeni. Znači, to je, jer stvari stvorile se sad jedna nova generacija vaspitana. Bukvalno u toj vrsti toga ekstranacionalizma nam mrziš bilo koga što bi bilo čega što dolazi iz Srbije. I to je još triumfalno nacionalizma. Ako imaš, recimo, čak predsjednika države, Kolindu, koja se izvinjava javnosti što je jela kolače, koja je jela čokolade iz Subotice pionira. Da imaš jednu sa druge strane, znači imaš opet, ako imaš recimo ministre koji su ono svojoj obsesiji prema svemu ono što je iz Srbije, onda tog momenta onaj koji se rodio posle Oluje i posle svih ti događaja, on u stvari to vidi na javnoj sceni. U njihovom saboru, parlamentu, vidi na u medijima, vidi u istupima javnih ličnosti i tog momenta ti stvari već si zatrovo ovu generaciju sa negativnim tim nabojem. I to će biti problem i ne samo što se tiče Srbije. Znači, Srbija će imati, zato kažem da mislim, ako se dogovori, ako bude taj dil, što malo prelike u onom na globalnom planu, u momenta će to sve te ekstremne kalkulacije. Znači, ekstrem muslimana, ekstremnih Hrvata, ekstremnih Srba će nestati, jer tada neće biti moguće da ti animiraš mladu populaciju za nešto što je destruktivno. To je stvar jedini spas. Znači, ovo isto tako, sad smo se vratili na neke odnose kod 91. Ono isto u smislu netrpeljivosti mržnje. Ne oni stari što su ratovali, oni domoljubi, kako ne zovu, sad mi još bukvalno što mi kažemo, klince koji su s tim zadojeni, da je ustaštvo, ne znam, da je to pograd. Ja, to je već kontinuitet. Jeste, kontinuitet. Ustaštvo da ovdje ubi pa sad ovdje. Jeste, jeste. I ako sad imaš jednu vrstu su stvari koketiranja vlasti i medija u Hrvatskoj sa ustaštvom. A recimo sve demokratske zemlje kažu, znači, ti moraš da kazniš Futbalski savez Hrvatski, zato što imaš, što pozdravljuju se sve nisanje žao futbola, ja sam što je odnos spremno. Znači, ti imaš jednu vrstu, u stvari, mimikrije. U stvari se pokušavaš da nabiješ to raspoloženje, taj tonus negativni prema Srbiji, a da s druge strane to koristiš što se tiče nekih izbori kalkulacija, što se tiče nekoj nacionalizmi sliš. Novi gledalac na vezi, pa vam pružam priliku, gospodine Balaban. Dobroveče, odakle nam se javljate, slušamo vas, izvolite. Dobroveče, Vladimir iz Kravukova. Drago da nas pratite u Karavukovo, izvolite. Evo, htio sam, pre svega da pozdravim goste i jako sam zadovoljan njihovim izlaganjem. A htio bih da pitam, meni se čini da sukob između nas i Albanaca ne može da se reši bez ratnog sukoba, a posle toga opet moramo pregovarati. Međutim, mene konkretno interesuje, s obzirom da vidim da navodno Rusija želi da nam pomogne. Da li NATO zaista ima snage i mogućnosti i želje i vole da štiti Albance u slučaju da nas Rusije pomognu, a mi ako ne budemo imali drugog izlaza nego ratni sukob, mi moramo da branimo to naše Kosovo. Bar zbog naših budućih generacija koje dolaze. Pa me zanima, da li to zaista spreman da ponovo uđe na sukob, s obzirom da bi eventualno Rusi, kao što kažu, stali uz nas. Jasno nam je vaše pitanje, zahvaljujemo. Izvolite, gospodine Vlade. Sada se vratim na ono što ova gospođa pitala za film o Jasenovcu. Da. To je jedan film koji sam ja, recimo, dok sam radio u školi, u srednjoj školi, puštao deci, ali gospođa verovatno misli da kada bi se taj film prikazivao i tako dalje, kada bi on otišao u svetsko javno mnjenje i tako dalje, jer 95%, 98%, sveti Bog zna koliko dokumentacije o Jasenovcu je uništeno. Taj film je u stvari sabrano to nešto malo što je ostalo i on mnogo, mnogo govori, ali sve je to negde, zna to veliki svet vrlo dobro što se tamo desilo i tako dalje. On se vodi prosto svojim interesima i on to negde neutrališe i ignoriše. Imate izjavu i tokom
Drugog svetskog rata, posle svih tih zlodela, čak su se najveći američki zvaničnici izjašnjavali u smislu da Hrvatima prosto, Ustaše su tada predstavljali Hrvate, ne kažem da su svi Hrvati Ustaše, ali prosto da zbog toga im ne treba dati državnost, jer su tim genocidom pokazali da nisu zreli za državu. Znači, oni to ovaj, vrlo dobro znaju. Što se tiče, šta bi ovo... Da li je NATO zaista spreman da brani Albance ukoliko bi Rusija nama pomogla, da li je rat... Pa to je NATO zona, ne daj Bože rata, mi prosto moramo negde, evo i par puta dizana borbena gotovost, to je kao neka vrsta i pritiska koliko on snažan, koliko nije, ali prosto moramo neke stvari da radimo, ne daj Bože da dođe do rata, ali generalno ovo je negde prostor kontrole Amerike, ja mislim da tu Rusi teško, ne znam šta bi trebalo da se desi, da oni uđu u tu neki konflikt sa Amerikancima. Pa, da. I nažalost, poslednje uključenje za večeras, dobroveče, koje se nama odakle se javljate, izvolite, imamo probleme na vezama, Marko, imate tamo priliku da odgovorite u vezi sa NATO-om, Rusijom. NATO, mislim, u svakom slučaju, znači, možemo da iskontrolujemo sam sukob, pa da pogine i NATO vojnik od strane albanskih snajpera. I da to bude, recimo, pripisan u Srbiji. Da bude to povod za pritisak, sankcije i ostalo. I Rusija sigurno, on ima Siriju, Venezuelu, Ukrajinu, Krim. Sada se uključuje sad još Srbiju, to je teško geografski, teško i ekonomski i vojno. Pa su te problem. Znači, Srbija mora samo računati, znači, na tu vrstu neoruženog sudara, nego samo, znači, do sudara što se tiče međunarodnog prava, ima pravo na nešto i samo na tome insistira. Znači, nije ništa drugo. Jeste, otuda mi je težak položaj, pošto mi nemamo neku zaleđenu, nemamo ni saveznika, odnosno koji nam može pomoći. Samo imam saveznika za tom rezolucijom. Upravo to. S te rezolucije ti nemaš saveznika. Ako izgubiš tu rezoluciju, ako je prozaš jeftino, onda ti nemaš mogućnost, bilo koji savez ti se uključi, ti priskoči pomoć. Ali imaš samo saveznika na tom nivou pravnom, u vojnom ne može. Ali primjer Interpola i još neki primjeri koje ste naveli ukazuju da ima smisla gajiti optimizam i tiha voda bre groni boriti se na pravnom, diplomatskom i svakom drugom planu i ne odustajati, jer nikada ovdje nije bilo idilično, mislim, na Balkana i Cvić je rekao, ko nam je kriv što smo napravili kuću na Carskom drumu. Tako da će borbe biti, ali treba očuvati zdrav razum, samopoštovanje i ne predati se. Gospodo, veliko hvala na trezvenoj diskusiji i kvalitetnoj debati večeras. Hvala svim gledalcima koji su se uključili iz različitih delova naše lepe Srbije. Naredne dve srede imaćemo neku vrstu retrospektive ili repriznih izdanja, onda je pauza pošto su letnje programske šeme i vidimo se, poštovani gledaoci, sredinom avgusta nakon letnjeg predaha, a ovu polusezonu fudbalski rečeno smo završili na najlepši način zahvaljujući našim starim prijateljima i znancima Markom Nicovićem i Milovanom Balabanom. Od sutra emisija će biti na YouTube-u, pa će moći da je pogledaju naši poštovaoci širom planete Zemlje. Gospodo, još jednom hvala.